to odlično će i nadamo se da izgleda. A mi smo inače bili kod jednog sjajnog poljoprivrednika Radića koji je iz starog žednika i ovo što vidite kod njega, on je upravo kad smo mi došli završio setvu uljane repice, opet ulazi u taj neki agrotehnički rok i polako je spremao naravno ovu sejalicu koja može da poseje, to je Amazone sejalica, velika je, 4 metra ima promera, brzo to ide, može da poseje i po 60 pa i preko hektara ovako na dan. Ono što je važno i što je dobra stvar, to je da je završio sa setom uljane repice, a ovo, recimo, kad smo baš eto, bili kod njega, da vam prikažemo jedan kadar nečega što do sad nije viđeno kod nas. On je jedini ko ima ovakvu prskalicu Maconi, italijanska prskalica, ako smo dobro to izgovorili, ali kad smo mi prvi put videli ovu prskalicu uopšte kod njega, a to će vrlo brzo i krenuti, pošto se već vide neko oštećenje na onoj mladoj repici, dakle, vidjet ćete da će brzo da krene i zaštita repice i prskanje. Dakle, prvo kad smo vidjeli ovu prskalicu, kakva inače je jedna, ja mislim da je to, da ne mogu tako prenao, da je to 28. na svetu proizvedena, to je isto interesantno, jer ona nema centralni tank, to je prskalica visokog klirensa, njoj se tankovi zapravo nalaze na stranicama, bokovi, a tamo gde su krila, a u centru nema ničega. Mi ovako, mi smo se pitali da li se tu zakači neki dodatni tank, da li tu nešto ide, ali ne, prskalica je takva kao što vidite, vrlo interesantna mašina. Ne znači da je to i dobra mašina u smislu da je ispunila baš sva njegova očekivanja. Ima on tu nekih malih zamerki, mada i on je jedan sjajan ratar koji ima puno iskustva i onda, naravno, kad više zna, on i može više i da nađe zamerki. Ali nije tema sad prskalice, ćemo to, nadamo se da jednog dana specijalno odemo kod njega i snimimo celu tu priču o toj inovativnoj stvari. Kažemo, ima i mana i prednosti, on je sve u svemu zadovoljan, ali nije baš 100% zadovoljan time, tako nam je on prenuo. On se inače bavi, evo i to ćete vidjeti, on se bavi pre svega i svinjarstvom i ratarstvom na velikim površinama. I ono što nas je interesovalo, rekli smo, poljoprivrednici u Subotici su bili na protestima prošle nedelje, ti protesti su završeni kako su završeni, ali problemi su ostali, ništa nije tu nešto specijalno rešeno. I ono što on kaže, to je jedno vrlo zanimljivo opažanje, a to je kako se ponašaju banke. Jer kako se ponašaju banke, to vam pokazuje kako oni zapravo procenjuju stvari. I on kaže da banke idu i nude. Nude, ali ratarima slabo odobravaju kredite jer smatraju da su ratari u problemu. Ako bilo ko radi još nešto, bavi se stočarstvom, ima neki drugi posao, neki drugi biznis, dobra je šansa da će opet da mu odobre kredite. Ali ako je čist ratar i živi samo od toga, banke to procenjuju kao ne baš neku dobru prednost, možemo da kažemo. Tako da, eto, da čujemo i gospodina Radića šta on misli o tome, Nebojša, a i ujedno, dakle, šta misli o tome, ujedno kako sad procenjuje ovu situaciju pred setvu pšenice? Banke za sad procenjuju, kako sam primijetio, procenjuju klijente, nekima nude šakom i kapom, a neke druge malo obilaze i ne javljaju se baš na pozive, tako da biraju ko se bavi malo nečim drugim osim ratarske proizvodnje, znači stočarstvo, da li su mlekare, da li smo i kao svinjari, da li neka još druga delatnost postoji, tu su jako zainteresovani za saradnju, trebaju da plasiraju svoj novac, a druge izbjegavaju, čiste ratare. A organizatori proizvodnje firme, one, kako vidim, da su dosta u problemu. Slabo razduženje. Prodamo naše neke, sad repicu, recimo, evo, ni dan danas još nismo uspeli da naplatimo tu repicu. Ne zato što sad to loše radi ta firma, nego zato što prosto taka je situacija. Mi smo dalje super odnosima i sve je to dobro, ali... Repicu niste naplatili? Ne, repicu niste naplatili. Pšenica je kompletna još u skladištu i kukuruz je sad u skladištu, to što je rodilo, a repicu još nismo uspeli da naplatimo, ali ne samo ja, nego tako i drugari. Tako ide, polako se izvlače pare, mic po mic. Teško je, mislim, i njima je teško. A bankari, sad kako imam informaciju, oni prate organizatori proizvodnje. Sljedeće godine će to znati kada one svedu svoje bilanse organizatori proizvodnje. Pa ako budu bilanse bile loši, oni će prestati da finansiraju i njih, a onda i nas koji se vežemo za njih. Tako da sljedeće godine se možda očekuje neki još veći problem nego što je to sada. E sad, svako će tu na svoj način vjerojatno opet snaći ili snalaziti, pokušava da snalazi. Evo, poštovani gledalci, dakle, čuli ste, zaista sjajan mladi čovek, ićemo da snimamo. Rekli smo i obećali smo i on nam je obećao da će nas zvati za ovu prskalicu, da vidite kakvo je to čudo tehnike. Ta jedna postoji u Srbiji, možda čak i na Balkanu, kažemo, kad je on to kupio prošle godine, svega 28 takvih je postojalo na svetu. Vrlo, vrlo čudna mašina. Ali, mi idemo dalje. Rekli smo, još na početku emisije, da smo mi ovde zvali, evo može kamera i da prikažem, a da sad tu nema neke simbole
tolike, vi nama verujete na reč ostalom. Ali u svakom slučaju mi smo ovde zvali i bili su pozvani i predstavnici rukovodstva, udruženja i Subotice. Nažalost, nismo dobili nikakav odgovor. Bilo je reči i tome da idemo u sredu da ih snimamo. Nažalost, nismo mogli da ih dobijemo. Tu se svašta i nešto izdešavalo i rekli smo da te neke priče koje su ispričane mora da se raščiste i da se vidi prosto, jer oni ulaze u neke te priče, u neke dimenzije koje se ne tiču poljoprivrede. Ali tim pre možda je bitno da ovdje dođe neko i da objasni šta i kako stoje stvari. Isto kao što je bitno ministarstvo da dođe ovdje, da se pojavi, da ispriča i njih smo zvali.